Ja želim da toplo pozdravim ambasadora Indonezije koji je gost grada Pirota. U razgovoru smo napomenuli da smo sa prethodnim ambasadorom Samuelom imali vrlo dobru saradnju i započeli niz aktivnosti i niz ideja oko saradnje. Sada smo to obnovili i ja se nadam da ćemo doći do nekih rezultata koji su vezani i za ekonomiju ili za neke druge stvari. Napomenuli smo ideju o edukaciji mladih uspešnih biznismena koji će doći krajem septembra u Beogradu da se tu priključe i neki ljudi iz Pirota. Pozvao sam gospodina ambasadora na tkačku koloniju sledeće godine, a on je rekao da je Ćilin već u domenu njegovog interesovanja i da je vrlo interesantan moguć poklon za biznismene iz Indonezije. Dakle, napomenuli smo neke stvari, obići ćemo Tigarade, znamo da deo sirovina koje se upotrebljava u proizvodnji guma iz mešalina dolazi iz Indonezije, na svega mislim na kaučuk. Tako da imamo neke relacije, ali to su još uvijek relacije koje treba dosta unapređivati. I zato je poseta ambasadora značajna, a naročito šta će uslediti u narednom periodu. Još jednom hvala na poseti i na interesovanju da dođe u naš grad.